sekundi ti ne znaš da volim te ja. Nama me volim ja. Darija će se naprijed. Evo da vidimo, postavljajte pitanja dok siću Foksiću. Pozdrav za sve koji prate ovog mladog dečka, lepog, dobrog. Ne, to je Gileta lepo. A Gileto, aha, pozdrav za Crnca. Čekaj da Njegov vidimo. telefon. Pa nije duboko. Evo Dux Peder, neki Marko. Ništa je, da Bog budeš ti peder jedan dana. Maveni i Dux zajedno, kaže. Kako? Maveni i Dux zajedno. Maleni, ko je maleni? Zdravko. Nikada samo... Kaže Dux jebem te ust. I ja tebe. Jel ga prima u bolju? Primit ćeš ga i ti. Čekaj da okrenemo ovako pa... Da ne, nisam za life. Šta zajebote nešto? Da je bilo se, šta se desi? Ne, govorim kako hoćete da žeš druge. Pričaj s narodom. Dečko, ako nije ni punoletan, tebi govori šta ti treba da radiš u live-u. Dečko, molim. Što ti ljudi, brate? Kopi što se sam. Lepi mić. Vidi pirke, jebote. Jebote pirke. Pa moram, brate, šta ću? Gle ovo, sine. Palimo roštilj, bratio. Haos, brate. Ja sam piroman. Piroman, bre. Duksa, što si u depri, brate? Nisam dobro zamišljam nogame, brate. Ispričaj narodu šta si uradio s nama. Ja, ljudi moji, nikad nemojte trčite za autobusom i za ženom. Nikad. A za muškarcem? Ni za muškarcem. Da. Jer može da vam se desi da vam zglob, kao što je meni, evo, ja sam okrenuo nogu ovako da bi ušao u autobus, kao da drugi neće doći, tako da, evo već 4-5 dana kako bolujem od toga. Hvala Bogu, nisam polomio nijednu kost, sve u redu, proći, ja se nadam. Kaže Dux u depri izguzio ga pirke. Dux u depri izguzio ga pirke. Pirke? Da. Ništa. Imaš li se njemu razvoja brak? Kaži, ja ću da kažem odmah. On rekao to. Ne, ti si kriv, ti si kriv samim tim što postojiš tako A predat. jebi ga, ja volim... Sad što neko ne prihvata, jebi ga, to je... A dobro, imaš neke šale, brate, to... Jalji, kako ti je iskustvo bilo? Kako ti je za kurac? Kako je bila šala? Slušaj, to je stvarno dobar drug, brate, i nisam znao da je stvarno tako nešto, razumiješ? On priđe, ja mislim da će da dođe, znaš, da se pozdravi. On se pozdravio sa pogrešnom glavom. Ne zajebno. Nisam ja sam tu. Razumiješ? I mene uhvatio isto za kurac. Eto, vidi. I kakav je Kurac, nažalost, ne. Video je, kad sam pišao, video je. Mali, beli. Landara Pišore. Pa nije beli, pa nisam ja cik, pa nisam ja, hoću bude beli. Dete od 15 godina, mislim, ima veći. A dobro, nije on ko... Od Mavenog. Zapravo. Šta pitaš? Pa Nikola, to smo pa. Maveni. Ulaziš to pari? Ljubavi. Imaš probaj. Gdje to odmah? Beži bre, majmu bre, ću padnem bre u papuča vas. Ti si moj privezak. Eno ga sedi tamo, ajde da mu uzmemo kesu. Eno ga sedi tamo, ajde da mu uzmemo kesu. Nek uzme neko ovo da snima. Skreni rekordujte. Kažem ljudima. Daj njima. Aj si me. Koga? Ma, idem ja ću. Idite. Gdje si ti? Pa ne mogu. Ajde papučinu. Ale, ti pa kako ukidam Duško tele? Duško Jovanović! Popa! Neuna! Je to Marko Nikolov, da? Ne znam, pogodi. Nije vaš da si popio. Ne, nisam očekio, sam mogu. A ne seri, brate, Ne, ovdje sam ja stavio. ću predstavno zjeboš. Nemoj to da To je radi. počeo zjebo, jakšo. Dabar! Pekmezovi glodaru! A ne, desi. Ne se znam Zdravko, iskreno. Zdravko, slušaj ovo, brate. Ne, previše smatrate čovjeka, pustite ga da uživa. Gre mi stvari. Ozbiljno. Što ti diraš moje stvari, ti mokriš? Ne, nisam bio, tražio sam moju Coca-Cola, nisam Da, svoje pokušaj se da uzmeš pa u petu sam. Ne. Klodahu. Dabar, Klodahu. šem nešto Ko ti će reći stvari ovde? da znaš. Jaka. Ko su to stvari Vrati moj. Moje stvari. Ne to da pričaš Ono ono. pivo tamo. Ono zadnje. Koje cigarete? Cigarete. Samo koje cigarete? Cigarete, pivo je tamo. Gdje je jagnje, pirke?
Gdje je jagnje iz Pirota, bre, alo? Pipke, lažeš fanove. Alo! Krumsku je. Majmune. Što tako prema meni? Mora u Đuki show da ga istrpaš, u Hemoroid show da ga istrpaš, a? Evo te ja ti vidim. Objasnio tebe 100 puta da ti pričam u mokrom. Nisi mi rekao ni jedno. Kaže, Pipke jara, Pipke konj. Johnny, mamune. Marko, Što je tamo? kako ste možeš me zajedno? Marko. Ti treba, bre, uopšte da... Upretilo si šoma! Ko ti je? Kaj se radi? Hoće se drvamo? Da. Što se ja je? Brate, ujebi ga da su... Cika, bovi se, buja se. Joj, bujaš se, nemoj da se vataš! Nemoj, gotovo jači. Bovi se, ocrtali ti se guzovi. Jači si. Jači si već. Može, follow, može. Mario, izvolite. Uško je Jovanovi! Vidi Mišu što je pa treba... Oho! Vidio, 4 komada. Crveno curi, pazi ovo. Gde curi, bre? Evo ga po nozi. Sprema avion. Curi crveno. Jašu. Šta imaš da kažeš, Mišo? Hrvoje, hvala. Pogledaj komada aviona. Vidi, snimi ona. Gledajte kako ti je bilo da vas pokap. Aj jebot. Ima biti. Znaš od aviona? Ratni zločinac. Ti avioni što prskaju komadi. Ne znam baš. Pa dobro ne prska, ovo je vespa. Ne sam možda neki bombardar. Da, Miša. Mišo, jesi trezan, pitaju ljudi. Jesi. Miša je trezan, domaćin je, zalio je baštu. Prostro je veš Vode kaže nema. i uključio još jednu mašinu, treću. Da. Treću mašinu je uključio, I sad idem privatno. bio je sa fanovima, ispoštovo. Sad idem put privatno nešto da završi. I posle biti lako Miša. Pa nije. Znači, dođite ljudi, zamenite Mišu jedan dan. Spao sam do duše do pola, 3 glava me bolela, rasturala me. Pitate neki Stefan, gde je Dane? Ne znam, da stvarno ne znam. Troksi, hvala. Stvarno ne znam. Još nije u tim vodama. Brate. Nemoj da lažem. Jesi, mi smo. Gile, dobijaš pare, Gile. Ima fleku na šorcu. A voda. Duksove priče. Johnny, slušaj Johnny. Ao, majmune, njebao te Barcelona, bre, klopovi su be. Ali, si zapalio vatru, bre. Petar Leković. Bovi se, sakvi se. Organizujte ko će. Evo ja sam dao pare za ono što onek loži vatru i onek peče. Znači, Ja ću kupim piće sad. treba privatno da završim posao danas koji moram, da zašto nisam mogu. Ajde više. Znači, daca mi treba. Hose je u dvorzi. Pasi live, da Posle mi padam, hitna intervencija. posle padam Ajde. vrat. Ajde, Mišo, Pozdrav veljike. Evo ti, Gile, ti snimaj ako hoćeš live. Dobij si para. si to, ti ideš na hitnu intervenciju, on te snima. Ajde. Klip za... To sam već snimio, pustio sam jedan deo, gotovo. Sad drugi deo, par dva. Ma ne, mratim. Moj dalje šta radiš to, brate, moj kurca ne znaš. Evo taj, evo taj ko sve žena vole, evo taj opasan, Ao, stigo! evo taj sve žene, evo taj ko sve ženi voli, evo taj, Imbecil! Nije problem da me zovu dan ranije, znaš. Više onek. Ajde ti snimim par dva, to ti slušam. Pa neću jedno te isto. Samo nek mi kažu ko vreme da treba da dođe mi to. Te dedinja. Boris! Evo na telefon stigni. Pa hoćeš iza mene. ajde opet. Kad bre? Jedno te isti, nemam gost. Gdje kako bre da jedemo bre, prvo bre, umiramo od gladi. Neće snimiš Juki Show. Hoću bre, gladan sam, scena jedemo. Nemam gost. Ljalji i Maveni. Te pita, Ajde spominji mene, jebote Maveni. traži neke informacija, nadamo da imamo neke informacije. Kako, iz čega, šta? Informacija, ne? Kako, čemu treba informacije, kome to? Gdje je crnac, gdje je sad, kako je?
Ti, odakle si iz Burundija? Gdje je ovo poslao da razbije za reprodukciju? Kako? Ti znaš šta si pitao? Pita iz Ratka, da ga je istina, da ga je UDBA poslala da razbije za reprodukciju. Nije, nikome nije. Ime, vi ste stigli šampiona, Barca ima 4. Šta je bio? Evo, neće ni jednog i se dao svoj. Koje je još pitanje? A prskaju ovdje, jebote, prskaju mi novine, brate. Jakša! Vi preko konopca prskate novine, vodite računa malo. Halo Madrid, halo Madrid. Preko Da, sve. konopca prskate novine, vodite računa malo. Što li je malo, niste? Ne onda pogledam. Savka, pita, jesi bio Petar Reković? Ne. Alo, Mentolčino! Mentol ti nije ravan. U Barceloni. Dorčevita, gdje si Dorčevita? Varatrioksinovi, Evo, našao sam ovo. varatrioksinovi. Posebno rodinje nikad više. Pozdrav za majnog s Jupitera. Varatrioksinovi. Majmune je. Dorčevita, Dorčevita. Ej, našao spominje Evo, ovdje. našao nešto da Znaš nabi. spominje ovdje? Da. Ti, spominje tsunami. Hiti iz Bio Ratko Jovanović 2004. godine. Kad bre? Evo tsunami spominje u novinama. U Burundi? Že piše drame, ne Burundi, nego Gdje? Indoneziju kad zahvatilo onda. Evo, Sve ima. To, bravo. sljedeći ti onda, Jakša. Kad je tsunami odneo oko 500.000 života. Ozbiljno? Da, to je tek tsunami. Dođevamo ti. Što bezimo škapu? Zdravko upregne na njemu. Pišačku su mi dali da pijem. Gdje ti je telefon? Tamo gdje treba da bude. A slika, hoćeš slika. Možemo naći sada. Slika, hoćeš slika. Evo ti tekst, ovdje piše. Upravo je sve rekao, Zdravko je isto informacija. Evo Indonezija, više Indija, Šrilanka. Evo, možemo da vidimo. Nek vide, brate. Sve provjereno, sve ima. Boli se ljubavi! Radim gore prijaču da od crkve. Nije tu boli se.